venire dopo. Con Jesus. Ti materina bezobrazna. Ti meni govoriš da me voliš, a vređaš me ovdje, pokušavaš da me uvrediš, ali ajde, ne uspjevati. Ajde, odbi. Batali me ti, ajde, tvojih teorija. Odbi. Nemoj se baviš sa mnom da se ne bi bavio tobom. Ćao. Šta ćao? Šta ću te da se baviš sa mnom? Šta ću se baviš mogu sa mnom? Da se bavim tobom. Šta ću da se baviš sa mnom? Mogu. Ma šta možeš? Šta bre možeš? Pa probaj, pičko. Probaj. Da ti ja naučim što je reality. Ajde, nauči me. Ne želim, zato što... što ne želim ni ja. Interesantan, zato što si jedna obična pička, razumeš? Hvala, ali prekini da mi se kačiš i da me vređaš. Hoću da kažem za stolom što ja hoću. Da, ali neću ti dozvoliti da se tako ponašaš. Ma ti, prema meni. Ti neš, ko, da. Si, ko ste mi ne dozvoliš? Ja sam ljudsko biće. Ljudsko biće? Ljudsko, da. E onda se tako i ponašaj. Pa tako se i ponašam. E onda se tako i ponašaj. Nećeš ti meni da kažeš kako onda se tako ponašaj. Razumeš? Ja tebe nijednom nisam uvredio. Ma, to ti misliš da nisi. Niti planiram. To ti misliš da nisi. Samo ću te lepo, kulturno zamoliti da me se distanciraš. Jednostavno, ne trebaju mi svađe sa tobom, okay. A mogu da se svađam. Ne to misliš da možeš, ali distancirat ću se. Ali šta će ti kad ne...